Jaše taj talični tog, jaše prerijom, daleko je njegov mili rodni dom. Luta divljim zapadom, kauboj talični tom, iz pištolja kada puca vrlo veštom rukom on pomaže narodu svom. Bang, bang, talični tom, bang, bang, puca on, sreća ga večno prati na putu tom. Bang, bang, talični tom, bang, bang, talični tom, opšta je frka, Dalton ima kad talični stigne u grad. Bang, bang, talični tom, bang, bang, puca on, sreća ga večno prati na putu tom. Bang, bang, talični tom, bang, bang, talični tom, opšta je frka, Dalton ima kad talični stigne u grad. Calamity Jane. Bang, bang, talični tom, bang, bang, talični tom, kauboj talični tom, kauboj talični tom. Hajde, Jolly, skoči! On mora da se šali, a kupam se tek sat posle ručka. Obožavam pustu preriju. Uživam u neometano brčkanje. Nažalost, nije uvek baš tako. Izgleda da je ovo neki prepad. Ovo je pljačka dižinuka. Do oružja ne možeš da dođeš. A oni ne znaju da uz sebe uvek imam bar 6 metaka. Bolje bi bilo da sam ih držao na suvo. Ovo je najvlažniji i najneprecizniji kauboj na zapadu. Ukrašćemo mu sedlo i konja. Predomislio sam se, ipak idem da se okupam. Kada je već izgledalo da mi je sreća okrenula leđa... Stiže Potera! Bežimo odavde. Zahvaljujem kauboju, je to pravi muški obračun. Municije mi, pa to je žena. I šta imaš da dodaš, mali? Samo da se zahvalim, damo. Kakva dama? Ja sam Calamity Jane, a ti? Talični Tom, Calamity. Ti si talični Tom? Drago mi je, talični. Ti smrdljivi razbojnici su pobegli u panici. Ostavili su pušku. To je vojna puška, Calamity. Ukradena je. Ma nemoj, vrati mi je. Ja sam je našla i moje je. Pošto se nikada ne sađem sa damama, objasnio sam Calamity da me je američka vojska poslala na zadatak. Kažeš da su oni gadovi ukrali puške američkoj vojsci? I da nameravaju da ih prodaju razbojnicima? Pa što odmah nisi rekao? Rekao sam. Nadam se da ću te gadove da nađem u gradiću El Pomo. A ja se nadam čistoj sobi i kadi punoj tople vode. Samo da nađem štalu. Baš dirljivo, pa to je moj prijatelj talični Tom. I tako smo Calamity i ja stigli u gradić El Pomo. Nije mi bilo ni na kraj pameti da oni razbojnici spremaju zaveru. Slušaj, nema pušaka dok ne isplatiš posljednju pošiljku. Platit ću kako je dogovoreno, a sad briši, ajde. Ne smiju nas vidjeti zajedno. Još da nađem neku sobu u ovom hotelu. Častit ću te limunadom, talični. Ne, ja častim tebe. Gle kakva vašljiva rupa. U tu vašljivu rupu damama je zabranjen ulaz. Od sada više nije. Pa možemo da napravimo izuzetak, ali vašljivim psima je ulaz zabranjen. Koga to nazivaš vašljivim? Njega. Vidi ti njega, mali vašljivi pas. Imaš li ti buva? Imam, mnogo njih. Mali je nervozan. Metka mi, pa to je Lajavko. To je tvoj pas, talični? Ako kaže
Odričem ga se. To je lutalica koju zovu Lajavko. Drago mi je, Lajavko. Otresi se. Pa već je sam. Izvolite, gospođo, vašu limunadu. Ja sam strašna Kalamiti. To se i vidi čim je pogledaš. Izgleda da treba da vas naučim pristojnosti. Lekcija broj 1. Skidaj šešir pred damom. To je bon ton. Ko to puca u mom hotelu? A koga to zanima? Mene, Augusta Trigera. Ja sam vlasnik ovog hotela. Odlično. Upravo sam htjela da razgovaram sa tobom. Htjela bi da se skrasim u ovoj oblasti. Rado bih kupila ovu tvoju rupu. Ova rupa, ovaj hotel nije na prodaju. A ova vreća zlata mi govori drugačije. Tim zlato bih mogao da kupim mnogo pušaka, ali moj hotel nije na prodaju. Pazit ću na tvoje zlato, Kalamiti, dok ti pregovaraš sa Triggerom. Onda, Krigeru, jesmo li se dogovorili? Zovem se Trigger. Imam drugačiji predlog za tebe. Kockat ćemo se u moj hotel i tvoje zlato. Veća karta dobija, jel može? Ne, Da zaigramo rulet? ne, A da odigramo jedan bilijar? ne. Onda ti biraj igru. Obaranje ruku. Obaranje? Obaranje ruku? Obaranje ruku? Kakva je to igra? Dobro, pristajem. Ali jedan gospodin nikada ne obara ruku sa damom. Svakako, lepotane. Dovedi koga god želiš. Dobro, sama si tražila mrvice. Dolazim, šefe. Mrvica je inače moja desna ruka. Evo me, šefe. Pruži dami ruku mrvice. Baš je ovo dirljivo. Znaš li u šta se upuštaš, Kalamiti? Budi sudija, Talični. Ja ću da se pobrinem za njegovu ruku. Da? A ti se brini za moje zlato. Neka bolja pobedi. Obori je mrvice. Bez navijanja, molim. Samo se poigrava sa njom. Talični, ova rupa bi izgledala bolje sa zavesama na tufne. Kalamiti, još nisi pobedila. Upravo si, zaboravila sam na to. Pobednik je Calamity Jane. Iznenadila me kada nisam pazio. Limunada za sve. Kuća časti. Moja kuća. To ćemo još da vidimo. Na tvojom mjestu ne bih se usudio. Prava drama. Napeto je kao u crtaču. Calamity Jane je pošteno pobedila. Vi pokupite svoje stvari i brišite odavde. Kakvo je poniženje. Izbacili su me iz vlastitog hotela. Kod mene možete da ostanete koliko želite, šefe. Budalo. Moram nekako da povratim svoju kuću. Ako pronađu puške koje sam sakrio u hotelu, strpat će nas u besplatni pansion. Stvarno? A gde to? U zatvor, glupane. Ovo je baš lepo, Calamity. To nije sve. Ovakvom gradiću treba nešto fino. Uredila sam salu za čaj samo za dame. Valjda će im se svidjeti čaj i kolačići. Kolačići? Znala sam da sam nešto zaboravila. Idem da ih odmah napravim. Mrvice, ovoga puta ne smeš da me izneveriš. Ništa ne brinite, šefe. Ceo hotel će da dobije rupice, pa će Calamity želeti da ga se reši. Haha, kolačići su gotovi. Lajavko, ti možeš prvi da probaš. Kako je to dirljivo? Bljak, to mi baš nije trebalo. Probaj i ti, Talični. Hvala, ali čini mi se da su mošterije stigle. Bolje je da sklonimo ovo. Izvukao sam se. Ko želi kolačiće? Mrvica puca po mom hotelu. Sad mi je svega dosta. Moram da je malo smirim.
Dosta mi je. Ti gadovi su mi uništili salu za čaj. Stani, Kalamiti, ne treba ti novih rupa. Uzmi jedan kolačić. Nije sada vreme za jelo, Talični. Za jelo? Nije za jelo. Nestaje nam municije. Nije tačno, imam punu rernu. Brišemo odavde. Kada možeš da isporučiš robu? Imamo veliki posao u planu i trebaju nam puške. Morat ćete još malo da sačekate dok ne isteram tu Calamity Jane odavde. Ništa ne brinite, momci. Vaše puške stižu za dan, dva. Pobrini se da budu na vreme, a radi se o velikom poslu. Šefe, puške smo sakrili ispod hotela, a sada više ne možemo da uđemo tamo. Onda ćeš morati da do njih dođe s polja. Ispeći ću još malo kolačića. Znam koliko voliš kolačiće, Lajavko. Izvoli. Ne mogu da uvredim damu. Sakriću ga negde. Au, dođavola, nemam više brašna. Sigurno ga ima u podrumu. Idem po brašno. Baš ti hvala, Talični. I onako sam hteo da pretražim podrum. Gde da sakrijem tu grozotu? Baš sam se razočarao. Mislio sam da ću da nađem ukradene puške, ali ovdje nema ničeg osim... O, Lajavko. Samo još malo dublje i postavit ću taj dinamit. Još samo malo i otarasit ću se to kolačića. Moj kaubojski instinkt mi je govorio da Trigger ima veze sa ukradenim puškama. Ali našao sam... Jesi li našao to brašno, Talični? Idemo, Lajavko. Evo, pečeno, sveže i fino. Ne, preskoči Calamity Jane. Znam da ih voliš, Lajavko. Baš dirljivo. Znači opet kopanje. A sad idem po dinamit. Gde da zakopam to? Kolika rupa? Hej, ne moram mnogo da kopam. Tako. Ovo će da obori ceo hotel. Bolje da se sakrijem. Obožavam kad mi neko baci štap. Sačekat ću da mi ga ponovo baci. Opet si me izneverio, mrvice, ali smislio sam kako ću da isteram Calamity Taličnog iz svog hotela. Za to mi neće trebati dinamit. Sad se toga setio. Vama, članicama ženskog dobrovoljnog društva, zahvaljujem što ste mi dozvolile da vam se obratim. Šta ste naumili, gospodine Trigger? Vi nepopravljivi lupežu. O tome se i radi, moje dame. Popravio sam se, prodao sam svoj hotel. O, pametno, gospodine. Može li malo čaja? Dobro izgleda ovaj hotel bez rupa od metaka. Moram da vam skrenem pažnju na sramotno prisustvo osobe koju ne možemo da tolerišemo u našem lepom gradiću. A ko je to? Skandalozna Calamity. O, Evo je, tu je. grozna je. Sramota. Šta da radimo? Isterat ćemo iz grada. Eto šta ćemo. Prave dobrotvorke. To, da. Uništit ćemo ovu sramotnu rupu. Bravo. Tako treba. Sve će opet da bude moje, zajedno sa puškama. Zašto se ne čuje razbijanje? Šta ih je zadržalo? Sjajan čaj, gospođice Jane. Devojčice, možda smo malo prenaglile. Svakome treba šansa. Dobro, pružit ćemo joj šansu. Primamo je u klub. Pa šta im je? Moram to da... Moje dame, zaboravile ste svoje sablje. Mogao sam da pretpostavim da će Talični Tom sve da upropasti. Dođevola, Taličnik. Kako da postanem njihov član kad ne znam šta je to prava dama?
Polako, Kalamiti, pozvaću najboljeg učitelja bontona za tebe. Aha, to im je plan. Ubacit ću svog čoveka. Oprostite, dobri čoveče, je li ovo pravi put za El Pomo? A ko to pita? Emilio von Blagi iz škole za dame. O Bože! Baš sam tebe čekao, prijatelju. Požuri sa tim brijanjem. Gotovo. Sada sam isti kao on. Dobro me slušaj. Malo odugovlači sa lekcijama, a onda idi po moje puške. Puške? O kakvim puškama pričaš kada ih još nisi ni platio? I ti ćeš da dobiješ lovu kad sve bude gotovo. Kakav šminker, da mi je znati kakav mu je konj. Ha, gospode Bože talični, kakvo je ovo čudovište? Emilio von Blagi, magistar bontona, vama na usluzi. Kalamiti, zašto to radiš? Pitaj njega, zašto je hteo da me ugrize za ruku? Vidim da imate pune ruke posla, gospodine Emilio. A imam ja nešto da obavim. Znao sam da su ukradene puške sakrivene u El Pomu. Ali trebalo ih je pronaći. Zapamtili ste sa koje se strane poslužuje jelo? Dođevala, koga je to briga? Glavno je da završi na tanjiru. Ne. Morate sa leve strane. Kako ide, Kalamiti? Otkud znam, pitaj ovog šminkera. Njoj dobro ide, gospodine talični, ali meni ne ide. Moram nekako da je zadržim dok ne stignem do pušaka. Dok je Kalamiti učila, ja sam i dalje tražio puške. Sišao sam u podrum. Ovako se pije čaj, gospođice Kalamiti. Stvarno? Ali uz čaj se jedu i kolačići. Evo ti. Ne bih da pokvarim večeru. Dođevala, ovo je već nepristojno. Lajavko nikada ne odbija moje kolačiće. Izvoli, mali. Vidite, njemu nikada nije dosta. Super, zakopat ću ga na starom mestu. Još uvek ništa. Ali instinkt mi govori da su puške tu negde. Lajavko, šta to radiš? Hvala ti, dokazao si da sam u pravu. Konačno ste počeli da mislite. Kakve to ima veze sa bontonom? Prava dama mora da ima pravilno držanje. Malo hodajte ovuda dok vam ne kažem da je dosta. Konačno prilika da dođem do pušaka. Baš tu gde je Trigger i mislio. Ko bi rekao? Ko bi rekao da sam i ja tu, profesore von Blagi, ako vam je to pravo ime? Ne, talični Tom, Dođevola. Dođevola, gdje je taj gizdavi profesor? U zatvoru je. Tamo mu je i mesto. Ja se ovuda šepurim već satima. Kada se Kalamiti malo smirila, objasnio sam joj da je profesor u stvari jedan običan vojnik. Lopov koji je ukrao vojne puške. A sada još da uhvatim one lopove koji prodaju te puške. Pazi, Kalamiti, tu se krije mrvica. To sigurno nije mrvica. Oprostite, madam, da li biste mi olabavili ove okove? Najlepše hvala što ste mi vratili moj smoking. I vašu leptermašnu. Najponiznije se zahvaljujem, milostiva. Ide mi na živce to zahvaljivanje. Ona to naziva laskavim brrr, a on sedi u mom piću. Ostaci divljeg zapada. Kalamiti, ništa od ženskog dobrotvornog društva. Ma nemoj. Sada će da dođu na čaj. Pokazat ću im ko je dama. Dosta nam je, hoćemo te puške i zato idemo odmah po njih. Mnogo sreće, ali isplata je na kraju. Idemo, mrvice.
Ne mičite se. Ti ide sa nama, druškane. Zovem se Avgust. Kalamiti veoma ceni vašu posetu, dame. Samo što malo kasni. Dobar dan, dame. I vama, gospodine Tome. Neobično mi je drago, milostiva gospođo. Kakva lepa dama. Još je nisam video ovde. Kako lepu haljinu imate, draga moja. A i servirung je na visini. Tako mi je drago da vam se sviđa. Dođavala, zaboravila sam slatkiše, htjela sam da kažem, Tome dušo, budi zlatan i posluži slatkiše. Izvolite, moje dame. Nadam se da će vam prijati. A šta će sada da bude sa dobrotvornim društvom? A tek sa računima za zubara. Gubisizmo hotela Calamity. Opet je moj. Nije dok još mogu da povučem obarač, je li tako, Talični? Sazivam hitni sastanak društva, jer se August još uvek nije popravio. I nije pošten prema našem budućem članu Calamity Jane. Predlažem da ponudimo svoju pomoć. Predlog se prihvata. Hajde, moje dame, municija je tu. Idemo, mrvice, sad ćemo da ih sredimo. Da, šefe. Jure! Šefe, oni jurišaju na nas. Ovo je najuzbudljiviji sastanak koji smo ikada održale. Slažemo se. Ne tako brzo, lopovi. Gore ruke. Kako ćete sada da se izvučete, a? Dobro smo počistili ovaj grad. Zbogom, grubijani! Bolje da ih sve zakopam, da mi ih Calamity slučajno ne ponudi. Razbojnici El Poma su iza rešetaka i došlo je vreme da Jolly i ja krenemo na put. Džiha, Jolly! Dođe, vola, Talični, idem i ja. Calamity, i ti odlaziš? Taj grad je previše dosadan za mene. A žensko dobrotvorno društvo? One su sada članice mog društva. Doviđenja, Calamity. Sjajni su ti kolačići. Ozbiljno mislite? Ne, ali u oba vremena svaka municija dobro dođe. Pa ovdje se rastajemo, dragi Talični. Bilo mi je drago što sam te upoznala. I meni. Vidimo se. Raskrstica ne zbunjuje pametnog psa. Talični Tom je otišao tamo. Glela, Javko, posljednji kolačić samo za tebe. Taj usamljeni kauboj, daleko mu je dom. Usamljeni kauboj, večno luta prerijom. Kauboj, Talični Tom i njegov verni konj. Od Daltonove bande on brani narod svoj. Jaše kauboj perio, daleko mu je dom. Glumili Peđa Pavlović, Alek Rodić, Sanja Pešić, Zoran Stojić, Saša Tasić i Miloš Janković. Produkcija Delta Video.